Jako mlad, uspešnu fudbalsku karijeru do sada je razvijao u nekoliko zemalja, a najsvežije je čak i na drugom kontinentu. Bivši golman fudbalskog kluba Partizan Filip Kljajić poslednjih godinu dana živi i radi u Japanu, u okviru drugoligaškog kluba Omi Adria. Za emisiju priča o svom razvojnom putu, najvećim izazovima, adaptaciji na drugačiju kulturu i načinu života na dalekom istoku. Bilo je teško, pogotovo iz razloga jer moj otac je bio profesionalni fudbaler i dosta ljudi misli da mi on donekle i pomagao u mojoj karijeri, ali verujte da mi je samo odmagao, jer za njega je najbitnije bilo da završim školu, pa sam i srednju školu išao redovno bez preskakanja časova, tako da sam morao da uklapam školu sa treninzima. Ja, bilo je teško stvarno, morao sam da se odričem dosta stvari. Malte ne se nisam ni družio nešto napolje da izlazim sa drugovima iz škole, tako da nije bilo lako. Najsvetliji moment koji pamti iz perioda Partizana je dupla kruna koju su osvojili 2016. i 2017. godine. Gde je jedna od, ja mislim, najboljih sezona kluba u istoriji možda, jedna od boljih. Tako da to je nešto što je možda obeležilo moju karijeru ovde u Srbiji. A svakako jedan od najlepših trenutaka njegove karijere je i period kada je dobio priliku da igra u Grčkoj, 2018. godine u Platanijasu. Bili smo na Kritu, to je najlepše ostrvo, bukvalno u Hanji smo živeli 6 meseci i ja bi isto sad da mi neku ponudi, ja bi se vratio tamo bez razmišljenja da nastavim da živim. Prelepih 6 meseci, mnogo lepih iskustava i mnogo lepih stvari smo videli tamo i doživeli. Tako da sutra bi se vratio, bukvalno. Ipak Japan mu je do sada bio najveći izazov. Ugovor koji mu je došao iznenada, ali ništa u životu nije slučajno. Ja sam bio na pauzi sa ženom, bili smo u Atini, pa smo bili na Zlatiboru i dobio sam poziv da su ljudi došli da u Beograd da razgovaraju sa mnom. Ja sam se vratio za Beograd i kad sam otišao na razgovor, oni su već imali spreman ugovor. U zemlji gde vlada potpuno druga dimenzija života, ono što ga je prvo iznenadilo naspram naše zemlje i Grčke je besprekorna disciplina i organizacija. Gde ne treba ništa da im se kaže dva put, nego ono kad se kaže to se uradi perfektno, što je bolje moguće i to je to. Njihova kultura nema nikakvih dodirnih tačaka sa bilo kojom zemljom ovde u Evropi, tako da ne može da se poredi, osim ako niste već bili tamo da vidite kako to izgleda. Dosta su zatvoreni prema strancima i treba im vremena da vas prihvate, ali kad vas prihvate osjećate se bukvalno kao da ste kod kuće i lepo vam je, jednostavno, jer nema nikakvih razmišljanja. Meni jedina najveća dilema u toku dana je kojim putem da odem na trening. Uprkos, rekli bismo, savršenom načinu života za jednog profesionalnog fudbalera, otežavajući okolnosti što mu je Japan pružio šansu u doba pandemije, pa ga je ova okolnost neminovno i odvojila u startu od porodice. Teško je bilo jer mislim, to nije uopšte bilo u planu da ja budem godinu dana tamo sam. Ja sam otišao sam 6. januara tamo i mi smo odmah posle toga otišli na pripreme. 20 dana su nam trajale te pripreme i iz tog razloga nisam hteo da krećem sa ženom da ona ne bi bila sama. Mislim, prvi put dolazi tamo, ni ja ne znam nikog ni ništa i sad ona treba da ostane 20 dana sama u gradu, a ja da odem na pripreme. I onda dogovor je bio neki da ona posle priprema dođe, međutim, dok smo mi bili na pripremama, granice se zatvaraju. Niti je moglo da se izađe, niti da se uđe u zemlju i to je tako trajalo, boga mi, više od 7-8 meseci. Ipak u novoj 2021. godini našeg poznatog crno-belog golmana svakako čeka uspešna dalja sportska karijera koju je strpljivo čekao i na kraju zaslužio.